Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i današnji video jeste u saradnji sa Always-om i predstavit ću vam Always Platinum uloške, tačnije vidjet ćete ovom malom kratkom slatkom skeču. O čemu se radi jeste da mi devojke sve imamo te dane u mesecu i uvek je oko toga da li vas boli stomak, da li vas boli nešto, šta se sve to dešava, da li treba da te dane ležite u krevetu i slično. Ono što ja zapravo mislim da treba da radite jeste da koristite pravi proizvod i samim tim da te dane provodite kao i svaki. Jer prosto kada koristite nešto za što ste sigurni da će vam osigurati i sigurnost i udobnost u isto vrijeme, mislim da ne morate da brinete i zaista možete raditi sve kao i svakog drugog dana. Možemo da krenemo sa videom. E, hala, ma ne, ovo mi je još uvijek u krevetu, sad ću da ustanem i da se spremim, treba da imam trening. Ma naravno da dolazim, mislim što bih preskakala onom dan kao i svaki drugi. Taman si me sad probudila na vreme, bukvalno idem samo da spakujem ranac i tu smo za nekih 20 minuta. I go anywhere, anywhere with you, cause you feel my mind, oh you feel my mind, we could be. 8 hours later. Jo, koliko sam umorna celodnevnog ovog dana. Bukvalno, ostao mi još samo jedan jedini izbor, a to je bilo da li da ostanem u stanu, recimo gledam film, jedem nešto slatko, ono, menjam raspoloženje i to, ili bih lepo mogla da izađem kao i normalno svaki dan i svaku subotu. Kao prvo sad gledam, svi živi su izašli, drugo, zašto uopšte ne bih izašla, ovo je dan kao i svaki drugi. Drugo, gledam dole ove papuče i štikle. Pa sad ono ti možeš da izabereš, ostaneš u papučama kod kuće ili da ideš napolje, naravno da ću otići u grad. Jedino ne znam šta da radim sa kosom, ali kao možda prvo da stavim minđuše, tačnije prvo ću stavim šnalu pa minđuše pa ću onda imamo što izgleda najbolje. Kosu malo izbacim ovako sa strane i da stavim minđuše. Jedina stvar koja mi je ostala jeste još da nađem šta ću da obučem, jer moje stvari, bukvalno kad god izlazim, nosim samo crno, imam par stvari u boji koje nikad ne nosim, ne nosim, ne nosim, ne nosim, ne nosim. Možda ova crna haljina, nju sam nosila jedno 10 puta, bukvalno dosadila mi je i crna boja. Jao, volila bih ovu belu haljinu, ali ne znam šta znam da li je belo pametno, šta ako mi možda... Zapravo, šta ja pričam, apsolutno sam sigurna da mi ništa neće proći. Ako se pitate o čemu je moja tajna, radi se o 1000 mikročestica koje se nalaze u Always Platinumu, koji će osigurati da se vaša haljinica ne uprlja na onom neželjenom mestu. I to je bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao, jeste bio malo kratak, ali pišite mi šta vi mislite, da li bi devojke trebale da sede kod kuće ili zapravo u to vrijeme mogu i da treniraju i da rade tako neke stvari, naravno nikad ne treba preterivati, ali prosto zašto ne otići na kafu sa drugaricama, otići možda na neki lagani trening, u šetnicu ili tako nešto, tako da pišite mi šta vi mislite i vidimo se u narednom videu, ćao! I got this picture in my closet.